Moj sin Marko ima 18 godina, ide u srednju medicinsku školu, inače radi od 7 ujutru do 11 u prodavnicu koju držimo, koju nam je ostavio pokojni supruga, mi smo nastavili. U 11 dođe da se istušira, ode u školu do 6 i nastavlja da radi. Ja imam i dokaze da je on tih dana bio u školu, u prodavnicu, a imam i svedoke. Znači, moj sin, dete od 18 godina, koji napunio je pre mesec dana 18 godina, kakav onda bude terorista? Dete od 18 godina terorista. I takvo ponašanje, ono je bilo juče strašno. Da dođu sami, mislim, ja ovde sama, majka, dvoje dece, samohrana majka, da dođu tako da se ponašaju. Da mi kažu da će da mi ubiju sina. Na kraju kada su krenuli, ja sam ih još jednom pitala, recite mi šta je uradio. On je moj dete, pa ste ovako došli, ovako da se ponašate. Rekli su mi da je on izvršitelj ovoga što se desilo u Varagama, da je izvršitelj svega što se dešavalo ovih dana u Zvečanu, to je policijska stanica, pumpa, ne znam još šta je bilo, da je on izvršitelj svega, da oni imaju dokaze i da imaju neku dojavu.